Poslednji kukuruz. Živi svaki dan kao da je poslednji. Probudim se sledećeg dana i nije poslednji. I budim se već neko vreme i nije poslednji. I nemoj da me zajebavaš. Osim toga, kakav je to poslednji dan ako moram na posao? A ako je slobodan dan, onda je to dan posle koga sledi bar jedan radni dan. A zapravo je uvek 5 radnih dana. I onda slobodan dan nije slobodan. I nemoj da me zajebavaš. Poslednji dan je dan kad si nezaposlen, ali imaš da platiš kiriju i za doručak. Doručak je najvažniji obrok, naročito ako je poslednji. Idem na razgovor za posao. Ona. Koja je najteža odluka koju ste doneli u životu? Ja. A vaša? Ona. Vi ste na intervjuu? Ja. Kaže se, prva sam pitala. Ovo je moj poslednji intervju. Odlazim. Silazim stepenicama. Ljudi naprave lift da bi ti posle nabili na nos što ne ideš stepenicama. Osim toga, želim da mi vide leđa dok odlazim. U liftu bi mi videli lice, zato što je jebeno dugme, jebeno napred. Prijatelj. Kako je prošlo? Ja. Nikako. Prijatelj. Ko zna zašto je to dobro? Ja. Niko. Ovo je bilo poslednje. Ko zna zašto je to dobro? Niko ne zna zašto je to dobro. Jer nije dobro i svi znaju da nije dobro i zašto nije dobro. Ali kažu, ko zna zašto je to dobro? Znam šta je dobro. Remi. Remi je dobar. Remi nije igra na sreću. Tvrdim. Igre na sreću su čista glupost. Jer osim što izgubiš, shvatiš da nemaš sreće. Mnogo je gore nemati sreće nego izgubiti. Sve igre sa kockicama su igre na sreću. Dakle, monopol otpada. Pošto je danas poslednji dan, igraću Remi u pare. Ide mi.
Ispred mene brdo para. Kad je dan poslednji, brdo para nisu pare za jogurt ili račun za struju. Brdo para je brdo para ni za šta ili za neku glupost. Kad je dan poslednji, brdo para je brdo papira. Ne znaš šta ćeš s parama, ne znaš šta ćeš s papirom. Vrati pare. Nemoj da igraš remiju pare. Osvojit ćeš papir i nećeš platiti struju. Ništa od remija. Ležim na štrandu. Ona. Gde sebe vidite za 5 godina? Ja. U vašoj firmi, za istim stolom, svađam se sa kolegom oko klime, duva mi za vrat. I idem na team building koji je radnim danom i u toku radnog vremena. Idem po kuvani kukuruz. Ona. Jeste aktivni na društvenim mrežama? Kako da vas nađem? Ja. Ne možeš da gledaš moje roditelje u kupaćem. U čemu je fora? Svi šefovi bi da u toku radnog vremena gledaju mog ćaleta i Kevu u kupaćem. Idem po još jedan kukuruz. Ovaj dan je ipak poslednji. Kad je dan poslednji, jedem ležeći. To mi ne ide, ali mora da ide, jer želim da gledam u nebo. Gde god se nalaziš na ovoj planeti, pogledaš gore, vidiš nebo. Svi svuda vide isto nebo. Dole ima svega, ali gore je isto. Kad poželim da sam negde drugde, pogledam gore. I onda sam bilo gde. Kada gore nije plafon, onda sam na pravom mestu. Nebo je plavo. Kada požuti ili pocrveni, to je okej, jer znaš da će opet biti plavo. Da je nebo crveno, pa da poplavi, to bi već bio problem, jer bi posle opet bilo crveno. Crvena boja po ceo dan je teška za oči. Nebo ne može da bude crveno, ni crno. Nebo mora da bude plavo. Kada požuti ili pocrveni, to je okej, ali onda opet da bude plavo. Ona. Zašto treba da izaberemo baš vas? Ja gledam gore.
Idem po još jedan kukuruz. Ovaj je poslednji.